približava se državno prvenstvo ovde kod vas u TK Đukić. Možete li mi reći kako se klub priprema? Znam da je prošle godine stvarno organizovana na vrhunskom nivou i čini mi se da ste baš pomerili i podigli lestvicu. Mi ćemo i podsjetiti naše čitaoce, ali eto, kako se pripremate za ovogodišnje prvenstvo državno? Pre svega veliki pozdrav stranici i sajtu Mali igrači i tebi, Nenade. Hvala na ukazanom poverenju i na ovako lepim rečima. Slažem se da taj događaj prošle godine bio na visokom nivou, ali kao što ste svi vi navikli, mi se trudimo da svake godine bude sve bolje i da se takmičari osjećaju što prijatnije. Ono što bih voleo da naglasim, jedna od izmena jeste od strane našeg saveza da će žreb biti na 48, nećemo imati kvalifikacije, ali to ne menja puno stvari, kao i uvek u našem klubu očekujemo pun žreb i najbolje takmičari iz cele Srbije. U odnosu na prošlu godinu, naravno da će biti nekih novina, to ste, kao što ste rekli, navikli od nas. Ono što je bilo prošle godine jesu sakupljači loptica na finalnim mečima, bit će i ove godine, kao i live stream na našem YouTube kanalu, YouTube kanal Teniski klub Đukić. Igrači će za vreme trajanja celog turnira imati svakako neke pogodnosti u samom klubu, tako da mislim da će se osjećati jako prijatno i da će želiti korak po korak da idu što dalje u takmičenju, ali se nadam će pobediti najbolje. Da, znam da su ovaj uslovi, mi smo u hali u kojoj će se igrati, da su uslovi zaista prijatni, da je toplo, da je fino. E sad, znači, ove godine će se to prvenstvo zvati izborni turnir za Winter Cup, ali zapravo je ono u rangu državnog prvenstva što se tiče osvajanja bodova i svega toga, tako? Voleo bih ispred kluba da kažem da za nas je to državno prvenstvo, te stvari što se tiče Winter Cupa i svega ostalog ostavio bih načelnicima saveza, sigurni smo da će oni taj deo posla odraditi izvanredno, tako da ne bismo puno o tome komentarisali, ali očekujemo da ćemo dobiti državnog prvaka ovde kod nas u teniskom centru. Naravno, mi kao sad ćemo ispratiti što detaljnije, tako da pričemo svaki dan to. Zahvalni smo na vašoj ažurnosti, verujem da su i drugi klubovi u Srbiji, jer naši mladi igrači dobijaju pravovremene i prave informacije od vas i zato veliko hvala ispred tenisa i teniskog kluba Đukić. Trudimo se, pa nadam se da će biti pun žeb i da će biti odlična nivo tenisa. Radujemo se tome i vidimo se za vreme trajanja celog turnira. Veliki pozdrav, hvala vam. Malo da se podsjetimo, kakve ste rezultate imali ove godine i kako ste zadovoljni s tim vremenom? Pa, zadovoljna sam rezultatima ove godine, zaista. Osvojila sam nekoliko turnira na forehandu i na klasiksu, tako da sam zaista zadovoljna. Je to do 16 godina? Da, do 16. Anđelija, isto pitanje za kako? Pa ja sam ove godine više igrala ITF-ove. 16-ica je malo slabija, ali osvojila sam jednu 16-icu ovde kod nas u klubu letos. To je bila prva kategorija? Da, to je baš super prošlo. A na ITF-u, kako je to malo manje pratio? Pa, mislim, prva mi je godina da igram ITF i onda uglavnom u kvalama, ulazim u kvalama i onda kako kad nekad izvim u kvalama, prođem prvo kolo drugo. Bolje mi ide dubl, tako da osvojila sam jednu ITF sa Milicom Popovski. Tako da, eto, to... Gdje je to bilo? U Cini. Dobro. Svaka čast. I sad, s obzirom da, znači, za jedno 7-8 dana počinje ovde državno prvenstvo, zove se izborni turnir za Winter Cup, da li ste spremni, da li se sada malo intenzivnije pripremate? Pa, mislim da smo spremni i zaista već duže vreme se pripremamo za to državno i intenzivnije nekako treniramo, pogotovo zato što je u našem klubu. Anđeli? Pa, došla mi jedan novi trener, Nenad, iz Požarevca, tako da s njim smo radili isto puno. Sa kondicijom trenerom isto radimo često, 4 puta nedeljno. Tu smo, ima nas 4 koje treniramo svaki dan, tako da stalno igramo poene, družimo se super, treniramo baš dobro, tako da... I još samo koliko vam odgovara ovakva podloga? Meni baš dobro, mislim ja sam niža i onda lakše mi je u penjenju da uhvatam. Aha, malo niži odstup, je li tako miljeno? Pa meni baš i ne, meni je bolje šljaka, pogotovo zbog kolena, pošto sam imala povredu kolena, pa ovo je tvrđe, pa mi je malo teže. Ali ajde, dočekat ćemo i sezonu šta. Da. Eto, sve najbolje i želim vam uspešan nastup na državnom. Hvala vam.